Mariji, ja zapravo dolazim da nađem svoj mir ovde uveče. Kad ti je dosta problema, kad ti je dosta rasprave u kući, finansijske krize, raznoraznih problema, dođeš na neko mesto koje za tebe pravi zemlju i u kome želiš samo da uđeš i da ćutiš, da ne pričaš ni s kim. Kao što će biti večeras, da pričaš sam sa sobom. Vidi ovo, Boki. Vidi ovo. Tišina, mir. Nema nikog. Ne zovu te mušterije, ne zovu te rodbina, familija, bližnji. Zaključaš se obavezno, bato. Obavezno da neko slučajno ne provali da si tu, osim ako nije neko bitan. I onda provjeriš, sve je tu. Sve je složeno, sve je sređeno, zato što si bolestan, opsesivan si za tim što voliš. Uzmi stolicu, sedi, bre.